Priprema se obuka, odnosno do obuka prehrambenog tehničara i prerađivača mleka, kako bi u saradnji sa socijalnim partnerima obezbedili nova radna mesta za ove obrazovne profile. Biti mediji obavešteni, naravno, to će biti organizovano krajem jula i početkom avgusta. Šta će se raditi u školi tokom ovog leta, pretpostavljam, to je uvek negde karakteristika svih škola, osvežavanje prostorija i naravno pripreme za novu školsku godinu. Apsolutno, ono što ide klasično, sređivanje prostorija, krečenje prostorija, otklanjanje eventualnih kvarova, a pored toga imamo i aktualne projekte koje ćemo pokušati da konkretizujemo do septembra, dok naravno ne počne nova školska godina. Tako da, to je ono što je najaktualno. Ti projekti se sastoje u izgradnji letnikovca i otvorene učionice u prirodi, a takođe imamo u planu i neke druge projekte, ali bit ćete obavešteni na vreme.